obični tipetrio ponekad. Svaki čovek znajke mora da sanja, da bi živeo. Bez snova se ne živi. Ja znajke godinama sanjam otvorenih očiju. More, Milčo, mogao bi ti da se oženiš, da jednom nogama staneš na zemlju, da izrodiš decu, ponovo se zaposliš, to je život, a ne da vada luljaš u rutinama jer ti buješ. Mogao sam nekad, sad više ne. Sa mnom je gotovo. Sad mogu jedino ovako da sanjam otvorenim očima. Zbog Đurđice, a? Pa da si teo, mogao je Dragomir da ti dovede, da je ukrade. Ne mogu ja tako bez obostrane ljubavi. More, pusti, kakva ljubav? To se odmah ugasi ko tuljena mesarića. Ne, ljubav je iznad svega. Ljubav. Kao što smo se voleli ja i Đurđica. Ti i Đurđica? Slila sam da si je već zaboravio. Da će makro žena ima decu i ono bi otesenost tih komira. Ma, preboleo bi ja nju da mi daje. Čim sklopim oči u san mi dolazi. Od pre neki dan počeo sam i otvorenim očima da je gledam. Sanjao bi ti meni, samo da me snaga pusti. Ti si, za tebe treba vodka. Treba se otreti, znaš? I ja dođem na Zoliću. Niko mene ne razumije. Niko pod kapom nebeskom ne zna kako mi je. Svak bi da mi pamet uteruje. Pa kad ste tako pametni, što sebi niste dobri? Fajno mi striju da uzmeš u ruke, a ne da mi tu ko baba pogoradiš. Nemam ja sreće u životu. Nemaš. Pa Milčo, sreće me dolazi sama pođu i susret. Ma na kolena bi pošao da je prečekam, samo nek dođe. A što si ti dobila što si u susret pošla? Šta ste svi vi dobili? I moj brat Dragomir i ovaj matori ovde, šta je dobio? Mene ne pominji! Mene ne pominji! Zabranjujem ti! Ti si me ukrao. Ti ćeš ukrao da me otereš. Ti si za sve kriv. Bože. Jo, što da, daj da odemo u zemlju, da ga više ne gledam i ne slušam. Mene da ne slušam. Ti bre nikoga ne slušaš, ti ti si ga slušao. Oženio si kako si hteo, a ne kako su oni voleli. Niko se nikad ništa nije pitao. Samo ti. Bog je svedok. Poslati u školu, ti ne. Da kopaš nećeš, da oreš nećeš. Ajde, molim te, reci šta hoćeš. Ajde, sam pred sobom reci. Ako beše Janko tresa, odjednom se izbezli i obeznali za njom. Ma Vitor je pogledao, mu ne idi. On pomaje, da mu ništa nisi zborio. Odete ovu. To Pečernić je imena ga ta besnica besna dvori neguje. Ceo dan i celu noć sam čekao da se vrne. I ne vrni se. Ne bude moje. Ne potegnu pravo njenu kuću. A tamo šta ću da vidim? Od mene krijove. I od moje pare, što svaki put za njih život srećujem, ne mi ti dade. Nego joj šamiju kupio i razne džiđa miđe, pa sam onako pijan i obeznanjem baškariju raspamećenu. A onako beljavi se mu travke spravljam, noge da ga digne. A sve moli Boga da ga što dužu krivo ostavi. Majke Blago, ti ako ne veruješ, aj s mene tu kada se bereš. Kad te vidi, sunce će da mu zamrkne. Mora zlede ću da na probleme. Tako znači. Majko mu masku. Tolike godine me volite. A ja ga čekam. Kuću mu držim. I manje se leći. A on? On raspije. Još ne pride. Urtacio. S onim crnim djavolom sa grobnim fabričkim. Da mu računa se korva. Da mu nije više za petama.
moj Dragomire, moj popratime. Kad ćeš da se skrasiš? Šta? Da se skrasiš. Ti vidiš šta napravi od ove domaćinske kuće. Ženu s dekretom izdržati. Sve što sam ovim rukama gradio. Od vremena i ljudi otimao. Ti sad rastupi, raznes, urbi. Hoćeš ti da me pošalješ na onaj svet kao najveći kretnik? Dok je ne ume. Sam radi, sam se lebom radi, a ja sam čekao za sve nas. Nisam gledao samo na sebe.